Ćao ljudi, danas je ponovo s vama Pavi i danas pričamo o Kazinsu, njegovim povredama, kako se sve ovo dešava sa njim. Prosto delo je neverovatno u nekim momentima, znači kada pogledamo, tri puta se za, pa ja kažemo malo više od godinu dana povredio, znači tri puta ljudi, to jako ozbiljne povrede. Znači prije svega, Ahilova tetiva, pucanje Ahilove tetive koja je povreda koja je jednostavno udaljio terena na godinu dana, skoro godinu dana, ne baš tačno, ali i dalje, to je jako veliki period za bilo kog košarkaša, amaterskog, ne profesionalnog. Onda, posle toga je usledilo kidanje kvadricepsa, što ga je udaljilo par meseci od terena, gdje se on ipak vratio na kraju i nekako uspio da završi ono finale koje je bilo za njega jako, jako mučno, gdje je imao dosta loše partije, možemo da složiti. Imao je samo jednu partiju gdje je običao igračima, ovu partiju ću pokidati, i zaista je pokidao tu utakmicu. Tako da, a ostale je baš dosta loše odigrao, tako da nema čime zaista se pohvali u ovoj sezoni koja je bila prethodna, znači kad je igrao za Golden State, nije imao neke bog zna kakve partije kad se vratio na teren, posle Ahilove, pa onda ovamo posle kidanja kvadricepsa. E sad, usledio je naravno i problem koji se desio, čini mi se, i juče, gde je, nažalost, doživio i tu povredu kidanja prednjih ukrštenih ligamenata. I nekako kada pogledate sve to, reći ćete da čovjek stvarno nema sreće i nekako ćete sve to pripisati, ajde kažemo, to je nekoj lošoj sreći. Ali da li je to zaista tako, to je zapravo veliko pitanje. Koliko sve to ima veze sa srećom, koliko zapravo ima sa nekom pripremom sportista, ne samo u NBA, kad oni uđu u NBA ligu, nego mnogo, mnogo godina ranije. Imamo dosta povreda u prethodnih nekoliko godina i to jako ozbiljni povred u NBA ligi, gde su mnogi, mnogi dobri igrači odlazili da pauziraju, konkretno recimo jedan od najmlađih igrača koji je već godinu i po dana van terena, to je Kristaps Porzingis, koji se vraća ove sezone na teren za Dallas Mavericks i sve je to okej, on se vraća, ali godinu i po dana je bio van terena i to zaista jeste ogroman period, pogotovo za tako mlado igrača. Druga stvar, franšize gube sa odlaskom takvih igrača van terena. Gube u kom smislu? U smislu da imaju jednog superstara manje na terenu i to jeste veliki problem. Ne govorim samo o superstarovima, već govorim o svim, apsolutno svim igračima koji se konstantno povređuju. E sad, neke povrede dolaze jednostavno tako što se mehanički dese, što je u nekim situacijama potpuno normalna stvar. Izvrtanje zgloba, povremeno može čak i prednji ukršteni da bude, kažem, normalna stvar, zato što se desi jednostavno napravite pogrešan pokret. Objašnjavao sam u jednom prethodnom klipu, davno baš, kako se dešava povreda ukrštenih ligamenata. Oni se nalaze u kolenu, imate prednje ukrštene, uvijaju se ovako, spajaju natkolenicu i potkolenicu i ukoliko natkolenica ode u jednom smeru, potkolenica u suprotnom smeru, dolazi do pucanja ligamenata. To je klasična mehanička povreda. To je nešto što je normalno. E sad, što se tiče Kazinsa, ako pogledate snimak gdje se zapravo povredio, vidjet ćete da nema tog uvrtanja u predelu kolena i vidjet ćete da zapravo najnormalnije se dočekuje na nogu i samo pada dole i kao ništa se nije desilo. E sad, postavlja se pitanje zašto se to zapravo desilo i neka moja pretpostavka je da i godinama pre samog ulaska u NBA ligu, onda zatim i kad je ušao u NBA ligu, i ne želim da budem neko ko će da osuđuje nakon cijele ove priče, zaista nisam takav, ali tako mi deluje da on je neko ko, kažem, tako mi deluje, da je kao on neko ko nema preteranu disciplinu što se tiče, ne znam, nekih zagrevanja i stezanja ovog onog, kao da nema preteranu disciplinu što se toga tiče i da nije imao pravi tretman. Ne samo u NBA ligi, nego mnogo ranije, jer ako bolje pročitate određenu literaturu, ako se upoznate malo sa svim tim povredama, te povrede ne moraju da dođu samo mehaničkim putem, to može da dođe godinama i godinama lošeg rada. Šta to znači? Ako vi krenete od 10. godine da trenirate jako velikim tempom, nekoliko puta nedeljno, odnosno neki čak treniraju i jako mali, treniraju dva puta dnevno, što je jako puno za dečiji organizam, ali dobro, to je već tema za neki od drugih klipova i čak mislim da sam i o tome pričao u nekom od prethodnih klipova, jednostavno toliko sam snimao na ovom kanalu da više ne znam ni šta sam se snimio, ali uglavnom, kreću od 10 godina jako težak tempo, ako ne radite na pravi način, ako nemate pre svega dobru fizičku spremu,
pre nego što krenete da trenirate ozbiljno košarku jakim tempom, ako nemate dovoljno veliku i dobru fizičku spremu, dolazi će stalno do nekih mikropovreda, kako se to naziva. Šta znače te mikropovrede? Stvaraju se, ajde kažem, kao neki mikroožici na tkivima, na mišićima, na bukvalno na bilo kom delu tela koji nije dovoljno jaka, trpi veliku silu pri svakom pokretu. I onda kada se to dešava godinama i godinama, onda dolazi do jedne povrede koja nakon najnormalnijeg pada na nogu pukne vam nešto što ne bi trebalo da pukne u toj situaciji, kao što je bio slučaj sa DeMarcusom Kazisom. To se treba videti, znači treba se postaviti pitanje ko je loše radio sa njim, tog čoveka ili edukovati ili ga skloniti sa strane da se više ne bavi time, jer to je jako, jako ozbiljna stvar, jako ozbiljan propust, pogotovo za jednog takvog NBA igrača. Govorim ako se to desilo u NBA ligi, ako je imao dobar tretman u NBA ligi, onda okej, dešavalo se ranije, jednostavno ne možete na te stvari da utičete. I recimo to se desilo i sa Nurkićem, gde sam ja u razgovoru sa jednim čovjekom koji je bio u San Antonio Sparsima i koji ima neke informacije tamo iz NBA lige, radi sa nekim NBA ligašima individualno preko leta, a saznao sam da našim NBA ligašima, naravno ne stranim. Saznao sam da je Jusuf Nurkić imao jako lošu ishranu i ono kad je polomio potkolenicu nakon bukvalno samo pada na nogu. Imao je jako lošu ishranu zbog čega je telo počelo da luči određene stvari iz njegovih kostiju, ajde da uprostim ovo maksimalno, da ne ulazim sada u neku stručnu terminologiju. Njegov organizam je izvlačio određene supstance iz kostiju, to su verovatno kalcijum, kalijum i šta već, izvlačio iz kostiju, koristio za svoje potrebe, zato što njegova ishrana nije bila dovoljno dobra da nahrani njegov organizam. I to je jedan od načina kako se stvaraju neke povrede. Znači, koliko je bitan trening, koliko je bitna dobra priprema, toliko je bitna i sama ishrana jednog košarkaša, tako da mnogo ranije mogu se stvore mnoge povrede kod košarkaša nego što ljudi misle. Nisu povrede nešto što se dešava samo na terenu, nego se dešava bukvalno i za stolom kad jedete, ono, malo po malo, ako ne unosite dovoljno dobru hranu u svoje telo, na treninzima pre toga, ako treneri nisu dobro obučeni itd. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Pišite dole u komentarima, pre svega, kako vam se sviđa ovako da snijem i zapustim highlight, ne znam, vidi se, mislim da je malo bolje pozadina, malo interesantnije. Pišite dole u komentarima vaše mišljenje vezano i za ovu temu i za ovo što sam vas sad pitao i ne zaboravite, ostavite like i da se prijavite na kanal, pa do narednog puta, pozdrav vas, Pavi.